Konkretnu rečenicu Šanu, to je bilo u raspravi sa Zorom, on mi je rekao nešto bolesnice, pojma nemam, i ja sam mu nešto rekla za testu, sada ne mogu tačno da se setim, da citiram, ali katastrofalna rečenica je bila i zbog toga se kajem i naravno što sam pogrešno procenila Milenu i na početku smo imali takve žustre rasprave. Ja smatram da prva sam krenula sa njom da se svađam, svašta da izgovaram, jer sam bila uverljiva da igraju neku igru. Više nisam znala da li je sa njom sve dogovoreno. Onda, zbog čega izgovara to za ženu sa kojom se družila, i onda sam u međuvremenu, kako se odvijala situacija, kako sam nam stizala pitanja gledalca, eto, kajem se, uslovno rečeno, što nekog ne upoznam, pa onda tek da sudim i da iznosim svoje mišljenje. A ne pošto poto od situacije do situacije, ne znajući drugu stranu. Hvala ti, Miljana. Hajde da čujemo Ivana Marinkovića. Ivane, dobar dan. Da, ne znam, sad slušam ove sve ljude, ne znam šta da mislim, neki se polu vade, neki se polu... Izvinite što ovo moram da primetim, ali tako je kako. I sad ne znam nija kako da, šta sam sad pred Bogom ovde da se kajem, ima mesto za te stvari, ali ja sam neko koji je jako poznan da je oštar na jeziku. Nije mi da oprostim samom sebi to što sam takav, ali sam neko ko vrlo direktno odgovara na prozivke. I da se sad ne pravdam da često prvi dobijem neke ružne reči, a vidim da je to konkretno danas da kažemo. Ja sam ovde kratko, ali sam dosta... Ne, rečenice zbog kojih se kajete. Da, dosta toga sam ja izrekao... Rečenica danas je lep dan. Da, dosta toga sam ja izrekao za ovih 20-ak dana. Dosta je i meni izrečeno, ali... Ja sam na redu, pa ću reći, pa izdvojit ću rečenicu zbog koje se kajem, a to je rečenica vezana za mog sina i ono što sam rekao za Miljanu, kako se ophodi prema njemu. Ne, generalno mi je kajanje, kajem se zbog svih stvari sa kojima se sa Miljanom svađam vezano za dete, da to mogu da izbrišem, a da mi neko ponudi da svima ovde jebe majke svaki dan. Ja nisam neko ko se dodvorava gledalcima i da gluvim neku finoću, vidim to, svi se kao nešto danas pravdaju, čast izuzecima koji ove sezone nemaju neke ispade, ali, kažem ti, znači, sve rečenice generalno i prošle sezone, a i ove, koje sam imao sa majkom svog deteta, zbog toga se kajem, a izdvojit ću tu koju sam rekao za... Konkretno sada na optužbe na Miljanin račun da tuče dete. Da, apsolutno se zbog toga kajem, jer generalno mislim da smo toliko toga prošle sezone kad je Željko u pitanju, da smo negde, da se sad ne vraćam i da ne davim, da možda i nije bilo. Ja sam ušao ovde sa tim stavom da generalno nemam nikakav konflikt sa njom i da se ošte te stvari ne pominju. A eto, takav sam kakav sam, znaš, i kad hoću nešto da prećutim i kad uspem, možda jedan dan da nekog iskuliram, ja drugi dan ne uspem. Tako da to je ono... Jel uspeš te jedan dan? Pa uz pomoć Jelene uspem, a možda ni toliko. Kad je bio taj dan? Pa ne znam kad je bio taj dan. Bude ujutro, a uveče. Da. Tako da eto, kajem se apsolutno zbog svih tih, a generalno zbog te rečenice. Hvala Ivane Mensure, dobar dan. I mislim, Darko, da nije ni mesto, ni vreme, ni reality, da se spominje Željko i apsolutno želim da stavim tačku na to. Nema potrebe, bilo šta... To je vaša stvar, vi o njemu pričate i o detetu ste raspravili tako da ako... Da, ali smatram da više nema potrebe, jer to nikome neće dobro da donese. Ni meni, ni njemu, ni Željku. Mensure, dobar dan. Koja je to rečenica koju si ti izgovorio u Eliti i da si se pokajao, da se najviše zbog te neke izjave kaješ? Nema, stvarno nema. Ja obraćam pažnju iskreno na... Na to što priči. Na to što... U stvari, na način na koji se izražavam. Način na koji se izražavam. I obično u procjeni nekih situacija ne griješim. Ili zna se da promašim i domašim kao i kod svakoga, naravno, ali da se ja sad nešto posebno kajem zbog neke rečenice izgovorene ove sezone, nema je. Generalno ne pričam puno, ne govorim mnogo, ne komentarišem, a i kad kažem, mislim da sve to nema nekog tipa, nema neke riječi zbog koje bih se mogao kajati. Nisam nikoga vrijeđao, nemam potrebu da psuje, nemam potrebu da vrijeđa, nemam potrebu te neke stvari da radim. Pritom,
smatram da sve što radim ono je dobro po mene i to je sve što mogu da kažem. A što se tiče stvarno, ja ako se umeđu vremenu nečeg sjetim, ja ću da kažem, ali... Prijavi se. Prijavit ću se, ali za sada stvarno... Hvala. Gde mi je Teodora? Teodora, dobar dan. Da li ćeš izgovoriti tu rečenicu? Tipujem ili će biti neka druga? Pa da, moja rečenica je ovdje opšte poznata. To je ono što sam rekla s Boga na groba. Ali to sam tada... Ali svaka pogledam to i mislim kao? Ne, ne. Šali. Eto, to je ta rečenica. Mislim, šta dalje da kažem? A zašto je zanimljivo? Ti se kaješ najviše što si tako nešto izgovorila u Eliti, a to si rekla pa onda porekla, pa rekla pa porekla, u zavisnosti od toga kako se odvija tvoj odnos sa Nenadom. Pa svaki put... To sam mislila i bila sam iskrena, onda nisam mislila, ipak mislim. Pa zato što, Darko, svaki put kad se on isponaša na način na koji se isponaša, ja se opet setim da sam možda stvarno spala s Boga na grobu. Tako da, eto, zbog toga to... Jel sada to misliš? Pa ne bih da komentariš. Što kaže Ljubka Stević, ne stidim se, ali sramota me. Da. Bebice, hvala Teodora. Teodora. Molim, Darko. Bebice, bebice, svašta si ti znao da pričaš i izgovaraš u Eliti, zbog čega se najviše kaješ, koja je to rečenica? Pa ja sam neko ko se ne kaje, zato što uvek kaže ono što misli, ali desi se da mi bude žao nekad što to kažem. I to je bilo u situaciji kad sam... Šta je bilo? Kaže da misli da je kukuljava. Ne, to mi je žao samo što sam ti rekao. Znači ti kažeš ono što misliš. Uvek kažem ono što mislim. I ti misliš da sam kukuljava. Žao mi je samo što sam je vređao tada. Ali žao mi je. Tako je, da, žao mi je. I za njenu mamu ono što sam rekao, eto, to mi je žao. Inače, da se kajem. Ko su ovi ljudi ovde da se ja kajem? Bilo čega. A ko ti je... Ne interesuje me. Pa, zašto da se kajem? Kažem... Tako je. Tako da nemam potrebe da se kajem nikakve, zato što, naravno, zato što uvek kažem ono što mislim i kako mislim. Da je petica, recimo i šestica sezona, da, tad bi imao sigurno do pitanja gledalaca večeras da nabrajam zašto se sve kajem. Tako da, generalno, stvarno nemam razloga da se kajem. A čekaj, ali čudo mi kada je pomenula Teodora tu uvredu koju si izrekao na njen račun, ti si rekao da se ne kaješ zbog toga što si joj rekao, zato što ti pričaš ono što misliš, ali da ti je to žao. Žao mi je, da, žao mi je što sam to rekao. A ti misliš to što si rekao za Teodora? Pa neka razmišlja da li mislim ili ne mislim, tako da ne kajem se, ponovo ću da kažem, ne kajem se, jer je kajanje onako baš onako malo teško. Da bi se kajao. Kajem se zbog nekih stvari u svom privatnom životu što sam uradio, a za ovo ne kajem se uopšte. Hvala. Teodora, šta kažeš na ovo? Ništa. Ja ostajem pri onom što sam radio. Milica, savjetnica, nek sebe posavjetuje prvo. Tako da, savjetnica. Da se kajem. Manđela. E, da te čujem. Dobar dan, Darko. Dobar dan svim gledalcima. Pa, eto, jedino da što se kajem, to je verovatno što sam... Mislim, nije verovatno, nego sigurno to što sam pričala o Bojani, eto, te neke laži i upetljala nju u sve ovo i moju porodicu. I moju porodicu što sam... Čekaj, koja je to rečenica koju si ti rekla o Bojani, a da su čuli tvoji roditelji ili šira javnost, pa da se zbog toga kaješ, a da ne misliš tako ili da nije tako? Joj, pa Darko, bilo ih je baš dosta. Pa ajde, navedi mi neku. Pa da, da je nasilnica, da me ona tera na te neke stvari, što uopšte to nije tačno. Onda su moji pomislili da je to tako. Tako sam slagala i njih u tom mom odnosu i nju isto. Jer jednostavno nisam mogla sebi da priznam neke stvari u svojoj glavi. Da sam se ja zaljubila žensku osobu, tako da eto, jedino je to. Eto, zašto se kajem. Da. Pričala si ovdje mnogo i o svojoj porodici. Da. Se kaješ zbog neke rečenice koja je vezana za to? Pa nisam ih ni jedan način uvrijedila, osim to što sam pričala za ujaka. Ali to za ujaka što sam pričala, to jeste tako. To stvarno jeste tako. To da me zostavlja ujak, nisam to nikada rekla, nije me zostavlja ujak, nego... I moja problema s mojim dedom. Da. To je to. Da negde stvara tu tenziju i napetost u porodičnim odnosima, da se... Pa sa mojom bakom i dekom, sa mojim roditeljima ne. Moji roditelji su imaju idiličan brak, ali... Ispeko je deku koji je šlogiran, kako si rekla sa tom suplom. Jeste. To da.
Ja to stojim iza toga, to je isto iskreno. Samo što je to možda nisam trebala da pričam to do pred kamerama i to, ali nisam možda ni obraćala pažnju iskreno, Darko, ti kažeš što sam to pričala. Tako da eto, možda nisam trebala to da pričam eto ovdje pred svima. To je to. Hvala ti. Hvala ti, Anđela. Bojana, inspektorka Pavlović. Da li se kaje što si tražila jedan argument ili... Daj nam jedan argument zbog kojeg se kaže zapravo rečenicu koju si izgovorila. Darko, ja nisam imala neke konflikte ovdje, Darko. Nisam nešto bila u svađi, nisam svađala. Realno ne. Pa nešto nisam. Ti si jedna vrlo miroljubiva osoba. Da, mnogo sam i kulturna. Ne konfliktna ličnost. Da, mnogo sam i diplomata, tako da i moje izražavanje nivou, tako da ovaj... Ne voliš da vređaš, psuješ. Ne. Ovaj, šalim se, ovaj, šalim na stranu. Pa vidi, iskreno ti kažem, što se tiče mojih konflikata, ovdje i rasprava, ne kažem se ni za jednu reč koju sam rekla. Čekaj, ni jedna reč. Ni jednu reč. Ovaj, sve što sam rekla, to sam i mislila. Ja ne znam, ovdje ljudi si nekako... A ti možeš i da misliš nešto, da kažeš pa da se pokažeš što si to rekla? Ne, ja se nikad ne kažem. Ja ono što mislim, ja to i kažem, onako direktno u oči svima. Malo mi je smiješno kad čujem ovdje u afektu sam rekao nešto, ne. Ja je u afektu i bez afekta uvijek kažem ono što mislim, tako da to je ta surova moja realnost. A ovaj, ne kajem se ni za jedan konflikt koji sam ovdje imala, sve što sam rekla to sam mislila. I negdje sam, i negdje neke, i u konstruktivnim raspravama neke koje sam imala, dosta sam onako s argumentima to iznosila. Da, da. Koristila ovaj, njihove, naravno, slabosti protiv njih samih, tako da apsolutno se ne kajem ni za koju riječ koju sam odiz... Znači, bukvalno ni za što. Znači, sve što mislim, si izgovorila od početka Elite do dana današnjeg je na mjestu i trebalo je biti izgovoreno. Trebalo je još gore i žao mi što nemam to zlo u sebi, da još gore mi jebe mater, da još gore neke stvari ovdje govorim, da još gore vređam. E, to mi je, ja se kajem što nemam to u sebi, da još gore jebe mater ovdje mnogima. E, to se kajem, jedino to. Dobro, hvala ti. Hvala ti, Bojana. Nastavljamo dalje. Vreme da čujemo Terzu. Terza, dobar dan. Dobar dan, Darko.